pričamo o masovnom ubistvu koje se juče dogodilo u Sanskom mostu. Ne nastavljamo zapravo sa nekim lepim temama. Naš gost u studiju Milica Mitrović, advokat. Pre svega, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Amel Kozlica, školski domar. U stvari, izvinjam se, Mehmed Vukalić, školski domar, naneo je sebi povrede nakon što je bio direktora gimnazije u Sanskom mostu, sekretaricu i profesorku engleskog jezika. Njemu se bore za život, on je, čini mi se, sada na operaciji. Tako je. Šta se zapravo to desilo? Mi smo prvo pomislili, ja sam vam rekla malo pre da je to zločin iz strasti, ali opet sekretarica, profesorka, direktor. Navodi se negde da su i deca bila prisutna u samoj školi. Na vaše pitanje šta se desilo, reč je tragedija, se desila. Meni nije izgledalo ni na prvi pogled da je u pitanju ubistvo i strasti. Kada sam pročitala okolnosti, videla negde godine života čoveka koji se tereti za ovo trostruko ubistvo i koji je konačno pokušao i sebi da oduzme život, definitivno sam to više je ličalo na nešto drugo. Informacija stoji da je u pitanju disciplinski postupak koji je protiv njega vođen i da je čovjek bio suspendovan sa tog svog radnog mesta i da su lica koja je on likvidirao upravo bili članovi komisije koji su njemu odlučivali u toj njegovoj pravnoj stvari. Bojim se da je možda verovatno neki njegov lični zaključak da su mu naneli nekakvu nepravdu. Naravno da je ovo izuzetak, naravno da se ni lične nepravde ni profesionalne nepravde ne rešavaju na ovakav način. Međutim, jedna od informacije jeste i da je čak bio učesnik rata. Kada razmišljamo tome kao podatku, dakle, rat je završen pre nekih skoro 30-ak godina. Vi imate okolnost da su mnogi učesnici rata oboleli od posttraumatskih stresnih poremećaja. Dakle, to je ono sa čim se zaista mnogi ljudi suočavaju. Pa ako pogledamo da je to 30 godina i ukoliko postoji nekakva takva dijagnoza, jer negde sam videla i podatak da su ga opisali kao labilnu ličnost, to je ono kako bismo mi žargonski rekli za nekoga ko možda nije psihički u potpunosti stabilan, međutim, kao učesnik rata imao je praktično sve šanse i da oboli, na primjer, od posttraumatskog stresnog poremećaja. Mislim da neki psiholog bi to svakako bolje objasnio, ali ono koliko je meni iz moje prakse poznato, kada medicinski ne tretirate takav poremećaj, onda on zaista može da dovede i do ovakvih ishoda. Činjenica da je krivično delo izvršeno automatskim oružjem ponovo vuče na nešto što je nekakav zaostatak rata. Dakle, automatsko oružje koje čovek ima očigledno čuvao i negde je moja pretpostavka da potiče iz rata. Bilo bi svakako interesantno da negde kao javnost budemo obavešteni o tome šta se zaista desilo u tom disciplinskom postupku koji je protiv njega vođen. Koje su okolnosti slučaja? Mislite da je to bio okidač da je on zao? Pa ja koliko shvatam, dakle, njegov problem jeste sa ova tri lica bio upravo u tome što su oni odlučivali o sudbini njegovog radnog mesta, odnosno o tome da li će on raditi ili će biti udaljen sa rada i o tome da li je izvršio neke disciplinske prestupe na tom radnom mestu. Naravno, onda kada nemate dovoljno stabilnosti ili imate sve druge teške okolnosti u životu, tada se ovako po izuzetku donesu jako pogrešne odluke i desi se tragedija kakva se zadesila juče u Sanskom mostu. Naravno, kada s jedne strane stavite činjenicu disciplinskog postupka i činjenicu udaljenja sa radnog mesta i pogledate
posledicu i da li to može da bude motiv. Dakle, kada stavite to na vagu, vi shvatite da je to jedan ogroman disbalans, tako se ne živi, tako se ne rešavaju ni pravni problemi. Međutim, znate, nikad ne znate šta je kome u glavi, šta ko nosi u sebi sa sobom, zašto je možda on to doživeo kao neku tešku nepravdu. I pitanje je koliko je nepravdi čovjek možda u životu i doživeo, pa mu je negde ova bila kap na punu čašu. Svakako, posledica je jako tragična. Svakako, da podvučem, evo, treći put, ovako se ne rešavaju ni predmeti, ni pravni problemi, ni radno-pravni statusi. Dakle, za sve postoji neki pravni lek, iako, dakle, govorimo o teritoriji Bosne i Hercegovine i oni imaju pravni sistem koji podrazumeva više stepenost postupka, dakle, makar dvostepenost. Međutim, mislim da će svakako dalja istraga koju će sprovesti nadležni organi u Bosni i Hercegovini utvrditi sve relevantne okolnosti tog slučaja i zašto se prosto ovaj čovek negde odlučio na ovakav potez. Takođe, ta činjenica da je sebi pokušao da oduzme život je onako. I to dovoljno ukazuje da pre svega o nekom njegovom psihičkom stanju govori. Sada mu u tome nije uspeo. Vidjet ćemo kakvi će biti rezultati njegove hospitalizacije, da li će preživeti i da li će negde u konačnom se i neka izjava od njega dobiti o tome šta se i zaista desilo. Međutim, juče sam pročitala jedan podatak da je on, dakle, baš birao i baš ciljao ko će biti njegove žrtve. To sam shvatila iz izjave njegovog kolege koji kaže da ga je odgurnuo u nekom trenutku. Dakle, bio je tu prisutan dok je pucao u direktora škole i odgurnuo ga je. Dakle, nije pucao u njega, nije ga povredio. Dakle, imao je prilično jasne mete i prilično jasno je on opredelio i individualizovao ljude za koje je, nažalost, smatrao da su očigledno naneli nekakvu nepravdu u njegovom životu. Tako da, da se vratim na početak i rečju, zaista jedna velika tragedija. Po svim podacima koje mi zapravo imamo, čini se da je zapravo oseta u pitanju i da njemu je bilo bitno jedino da nanese neku štetu i da se osveti tim ljudima od kojih je on zapravo zavisio na tom disciplinskom postupku, jer je nakon svega toga on sebi pucao o grudi, ali on je u bolnicu primljen zapravo i svestan pre same operacije. Ja ne znam i nisam sigurna da li to možemo da posmatramo kao njegovu osvetu. Ja više smatram, dakle, i u ovom trenutku, dakle, danas, dan posle događaja, i govorim na bazi informacija koje su mi dostupne iz medija, kada povežem podatak da je čovjek bio učesnik rata, kada povežem podatak da je imao tu neku psihičku labilnost koju je nosio i o kojoj su govorili ljudi, koju bih ja možda ovako, možda je to i potpuno pogrešno, ali bi se mogla inicijalno povezati i sa činjenicom da je bio učesnik rata i da možda iz rata nosi neke traume. Ne znamo da li taj čovjek ima porodicu, dakle, nisam našla podatak ni o tome da li... Da, nije objavljeno nigde, koliko sam ja videla. Da li ima porodicu. Znate, možda je ovo, kao što sam i malo pre rekla, još jedna teška nepravda u njegovom životu. Možda je jednostavno to doživeo kao nekakvu okolnost da je potpuno obespravljen, možda je nešto što se njemu stavilo na teret neka teška neistina, možda nije uspeo da se odbrani ili da dokaže neku svoju istinu, možda ništa od toga nije tako, ali ovo zaista zvuči kao potez očajnika. Ako govorimo o tome da onda možda vuče neke traume iz rata, iz prošlosti, koliko to zapravo može njemu biti olakšavajuća okolnost zapravo sutra na sud? Pa, znate šta, to je upravo ono što će biti
pitanje za istragu i pitanje za veštake u postupku. Upravo će veštaci biti na značajnom zadatku da kažu pre svega kakvo je bilo stanje uračunljivosti lica u trenutku izvršenja krivičnog dela i da kažu da li on pati od nekih duševnih bolesti ili duševnih poremećaja, da li su oni na izvestan način u vezi sa izvršenjem ovog dela, da li su prosto bili kao takvi postojeći kod njega nekakav okidač u odnosu na sve ostale okolnosti. Malo pre sam rekla da veliki broj boraca iz rata nosi taj posttraumatski stresni poremećaj koji onda kada se ne leči zaista daje teške posljedice i da ponovim, ako je rat završen pre skoro 30 godina, ljudi koji su oboleli od, na primer, posttraumatskog stresnog poremećaja, ukoliko to nije lečeno, zaista je, dakle, do današnjih dana moglo da eskalira značajno. Neke osnovne manifestacije toga i jesu da čovjek stalno proživljava tu traumu, dakle, koja je bila okidač. Kod njega su mogla apsolutno da budu ratna dejstva, jer rat ne nosi ništa dobro, nosi samo bedu, smrt, krv, čemer i jad. Dakle, kada uzmemo to u obzir, onda apsolutno možemo i da pomislimo da je i takva okolnost u pitanju. Za mene bi bilo značajno da znam da li ima porodicu, nisam uspjela da dođem do tog podatka, jer ukoliko nema ni porodicu, dakle nema ni taj neki oslonac, nema ni temelj, dakle moguće je da je to radno mesto možda bila neka jedina stvar koju je imao. I naravno da prosto ne završimo ovaj razgovor, a da ode nekakva poruka koja je pogrešna. Nijedan pravni problem se ne rešava ubistvom. Dakle, svaki pravni problem se rešava pred nadležnim organima. Ovo su izuzeci i zbog toga su tragedije. I baš smatram da jako treba preispitati sve okolnosti slučaja i one najmanje, pa čak i taj disciplinski postupak i utvrditi šta se tu zaista desilo i zašto je jedan disciplinski postupak pred poslodavcem potencijalno bio kidač ili potencijalno bio motiv za jednu ovakvu tragediju. Svakako verujem, čim dođe i policija i sud do više nekih podataka da ćemo znati i da ćemo moći više o tome da govorimo i da ćemo znati svakako šta je bio okidač. Milice, hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Mi na vezi imamo Marinu Kostić-Šuvajić koja će govoriti na istu temu ove tragedije. Marina, pre svega, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na poziv. Ne znam da li ste pratili naš razgovor. Govorili smo o čoveku koji je juče ubio direktora škole, nastavnicu i sekretaricu. Da li je to bio okidač neke pređašnje situacije ili šta je po vama zapravo prethodilo ovoj situaciji? Pa, razmišljala sam o tome šta bi u stvari ovde trebalo sada da se iznese. Naravno, okidači su razni, nikad nije ni nagli, ni jedini okidač koji možda deluje predominantno u tom momentu. Svakako se to gomilalo, ajde da kažem da su okidači gomilali i taložili možda i više godina kod ovog čoveka. Definitivno ono što karakteriše i što je slično za ovakve slučajeve jeste da su to ljudi koji su poznati već policiji, za koje se zna da imaju određene probleme, da imaju i psihološke probleme, da su možda ne toliko prihvaćeni, da kažem, u samoj svojoj zajednici i jedna tragična, ovako, konačna kombinacija sa tim psihološkim momentom i sa tim, da kažem, višegodišnjim iskustvima negativnim tih ljudi jeste i
očigledno laka dostupnost oružja i u ovom slučaju to se takođe pokazalo kobnim, jer on je imao automatsku pušku koju je očigledno u momentu kada se toko njega u glavi rešilo da na takav način postupi, da je prosto otišao uz automatsko oružje i sproveo to što je naumio. Po onome kako se on ponašao, definitivno deluje da je on znao šta radi, dakle da nije u pitanju neki možda afektivni moment kao što smo u momentu imali u Mladenovcu. Imali smo recimo i situaciju u Ribnikaru gde znamo da su se određene stvari dešavale nakon što se desio ovaj čin ubistva i imate ono čuveno pitanje da li je zakazao sistem ili nije. U ovom slučaju isto smatram da je već bilo poznato i da je negde možda moglo da se nasluti da do ovako nečega može da se dođe i da očigledno nisu preduzete adekvatne preventivne mere da se ovako nešto spreči. Vi ako imate, stalno govori se o njemu kao psihički labilnoj osobi, dakle ako su ljudi i njegovo okruženje znali da se radi o psihički labilnoj osobi, da tu postoje problemi, pitanje je kako je uopšte imao u posedu oružje. I sad mi znamo s ovih prostora da su verovatno sva ta oružja, to naoružanje, vodi poreklo iz ratnih sukoba, ali definitivno policija mora da zna ko u svom posedu ima koju količinu i kakvo naoružanje. Ja nisam pronašla podatak da li je ta puška bila legalna u njegovom vlasništvu ili ne, ali on je očigledno nju držao na jako lako dostupnom mestu i upotrebio je onda kad misli da treba. Tako da pitanje i tog naoružanja je vrlo značajno pitanje koje mora da se razreši, jer u sva tri slučaja, ja pominjem dakle Ribnikar, Mladenovac i evo sad ovo što se u Bosni i Hercegovini desilo, u sva tri slučaja imamo u stvari laku dostupnost oružja da se prosto jedan ovako masovni čin masovnog ubistva desi. Tako da preventiva je definitivno zakazala, znalo se da može doći do problema. Očigledno se pitanja sa kojima se taj čovjek suočavao nisu rešavala na vreme i u kombinaciji sa dostupnosti oružja prosto to je na ovaj način eskalirao. Marina, hvala puno na uključenju i hvala puno na svim informacijama koje si nam dala. Svakako pratimo slučaj i razrešenje ovoga. Milice, još jedno pitanje za kraj. Kao što je Marina rekla, da li je ovdje zakazao zapravo sistem? Da li smo mi mogli da znamo da on posjeduje zapravo oružje, pa ako već datira iz rata? Nisam sigurna, obzirom da je u pitanju automatsko oružje, dakle u Republici Srbiji apsolutno ne postoji mogućnost da u legalnom posjedu možete imati automatsko oružje. Ja ne znam kakvo je stanje propisa u Bosni i Hercegovini, ali upravo negde mi liči i izgleda da takođe je takva situacija da u legalnom posjedu automatsku pušku ne možete imati. Zbog toga smatram i negde mi vuče i mislim da to oružje upravo potiče iz rata. A znate kako biste vi danas posle 30 godina znali ko je iz rata šta doneo, gde to čuva, skladišti i tako dalje. Dakle, možemo mi da pričamo i o tome da je sistem zakazao, ali ja bih pre rekla da je možda zakazao na nekim drugim mestima. Kad govorimo o oružju, jako je teško utvrđivati dakle, šta je iz rata ko doneo, gde je ostavio i tako dalje. Ali o tome da je čovek, mi ne znamo da li on imao i neki porok, možda, da li se suočavao sa nekakvim alkoholizmom, ali svakako je sistem zakazao onog trenutka kada je pred sobom imao psihički labilnu osobu, kako ga opisuje veliki broj ljudi, a verovatno se na tom planu i na tom polju ništa nije ni pokušalo rešiti. Samo još jedna stvar, dakle da je iko mogao i da nasluti da će nešto tako da se desi, ja pretpostavljam da bi reagovali ljudi, međutim, verovatno je u pitanju čovjek koji nije ostavljao utisak da bilo šta loše može da uradi bilo kome, osim eventualno sebi. Međutim, eto, to su neke odluke koje se donose u nekom trenutku, verovatno potpunog beznađa i potpunog suočenja sa nekakvom nepravdom. Možda ta nepravda nije ni objektivna, možda je za njega subjektivna i možda je on to tako doživeo.
Možda je taj postupak potpuno u redu, ali možda i nije. Verujem da ćemo u narednim danima dobiti informacije. Nadam se da će biti istinite kako bismo zaista mogli da razumemo suštinu ovog događaja. Svakako. Svi očekujemo odgovore na pitanja. Milice, hvala još jednom što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.